samo to zamišljati. Ja prva kažem sve to, ali nešto ne mogu. Da, boli. Tu smo, imamo jedno drugo. Ja to ni zašto na svijetu ne bih ostavio iza i prodao ili... Znaš samo, ja sam na svetljenim stranama bukvalno. Viš Jelene sa ništa je nije nosite. Ti si moj svijet, moj život, sve moj. Moja kraljica. Šta god da te tiče, šta god da te moli, šta god da te smeta, uvijek dođi i kažem da pričamo o tome, kad izbližiš to iz sebe. Nije problem što se meni ne priča o to. Uopšte. Ni malo mi se. Biće ti lakše kad kažeš. Ali ne pričam mi se, ja ne mogu. Znam, na silu izbaci, reci. Samo... Izbroj pre nego što nešto kažeš, ne govoriš ništa ovako. Neko je zaboravio bubicu unutra. Što? Što ti muči? Sve. Znam i mene isto, ja sad vam pitaš isto što me muči, ja bih rekao ne znam da definiš. Potpuno to razumijem, potpuno to osjećam. Jer se ja isto tako osjećam, samo što sam eto rešio da... Ne dam da se to odrazi na nas, kako god mogu. Zbog ovakvih stvari, zbog ovakvih situacija, ovakvih raspoloženja, ti i ja možemo mnogo da ispaštamo naše veze sa njim. A ja znam da ti to ne želiš. Ne želim, ali ne mogu da se ne mogu. Besna sam, mogu sam da odrazim da